Práce na rekonštrukcii remeselníckeho domu a výstavbe priestoru pre činnosť podnikateľského a inovačného centra začali včera a pri tej príležitosti vo veľkej sieni budovy obce Báčsky Petrovec bola usporiadaná tlačovka a podpisovanie zmluvy o zakladaní podnikateľského a inovačného centra. Ohľadom vykonávania prác na rekonštrukcii remeselníckeho domu, ktoré sú znatne dôležité pre celkový hospodársky rozvoj našej obce, sa zmienili predseda obce Báčsky Petrovec Vladimír Turan, dočasný riaditeľ podnikateľského inovačného centra Radomír Zótovič, predseda rady miestneho spoločenstva Petrovec Jan Vrna a spred fondu pre podporu investícií vo Vojvodine slova sa ujal Branislav Bugarský. Dobrý deň, vážení prítomní. Vítam vás všetkých na tlačovej besede ohľadom začiatku prác na rekonštrukcii budovy remeselníckeho spolku budúceho podnikateľsko-inovačného centra. Vítam vás všetkých a zvlášť medzi nami vítam pána Jána Bohuša, poslanca v zhromaždení autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Tiež vítam medzi nami predsedu Rady miestneho spoločenstva Báčsky Petrovec Jána Brnu, pani Janu Radakovičovú spred Akadémie ženského podnikateľstva. Pozdravľam i želím mu dobrodošlicu gospodinu Branislavu Bugarskom ispred Fonda za podržku investícia u Vojvodiny. Tiež vítam, hoci môžem aj srbský aj slovenský, pána Slobodana Draškoviča, predstaviteľa regionálnej rozvojovej agentúry z Prievidzi a taktiež aj nášho domáceho, ale v tejto chvíli aj hostia, pána Radomíra Zótoviča, ktorý je dočasný zastupiteľ, dočasný riaditeľ podnikateľsko-inovačného centra. Svedkami sme, že pred pár dňami na zasadnutí zhromaždenia obce Báčsky Petrovec bolo schválené uznesenie o zakladaní spoločnosti s ručeným obmedzeným podnikateľsko-inovačné centrum. Všetci prítomní hostia sú vlastne spoluzakladatelia tohto podnikateľsko-inovačného centra, teda je to obec Báčsky Petrovec, je to miestne spoločenstvo Báčsky Petrovec, Akadémia ženského podnikateľstva, Fond pre podporu investícií vo Vojvodine a regionálna rozvojová agentúra Prievidza. Uznesenie je na potešenie všetkých nás schválené. Dnes sa začínajú práce, teda niečo, čo je prvý krok, a to je, že sa podpisuje zmluva o vykonávaní prác na rekonštrukcii remeselníckého spolku. Taktiež medzi nami vítam aj riaditeľa, vykonávateľa prác, teda pána Juraja Bocku, a tiež aj projektanta, ktorý vypracoval projekt pre rekonštrukciu tejto budovy, pána Vladimíra Benku. Myslím, da je ovo za opštinu Báčsky Petrovec jedan izuzetno važan dan. Kao što je rekao predsjednik, mi danas počinjemo sa rekonstrukcijom starog zanatskog doma, ali mi u stvari danas počinjemo realizaciju jednog projekta koji mislim da će u narednih 15 godina označiti dobrim delom razvoj opštine Báčsky Petrovac. Taj projekat počinjemo praktično, počeli smo ga onog trenutka kada smo na sednici Skupštine opštine doneli odluku o formiranju društva sa ograničenom odgovornošću, poslovni inovativni centar Báčsky Petrovac, a ovaj projekat je inače započet tamo negde 2004. godine u saradnji sa gospođom Janom Radaković, koja je i danas ovde kao jedan od potpisnika, kada smo počeli u opštini Báčsky Petrovac da se pripremamo za ono što nam sledi. Mi smo mislili da će to doći brže nego što smo svesni toga danas, ali u principu ovakav jedan projekat omogućava da opština Báčsky Petrovac bude u potpunosti spremna da prihvati sve one izazove koji će se javiti sa pristupanjem Evropskoj uniji. Ono što je najbitnije u ovom projektu jeste i to da smo naišli na podršku ne samo u Slovačkoj Republici, ne samo
podršku ambasade Slovačke republike, već smo dobili podršku i od svih naših sekretarijata i ministarstava i dokaz toga jeste i prisustvo, odnosno što je jedan od suosnivača i Fond za podršku investicije u Vojvodini, čiji je direktor danas sa nama, s tim što, kažem, Vojvodinski investicioni fond još treba tu odluku da potvrdi na upravnom odboru, tako da gospodin Bugarski neće danas potpisati ugovor, ali to ne menja opredeljenje VIP-a da učestvuje u ovom našem projektu. Nada se da će gospodin Bugarski o tome kasnije nešto da kaže. Ono što je najbitnije o svemu tome, vrednost ovog projekta u iznosu od 200.000 evra omogućava da mi u vrlo kratkom vremenskom periodu rekonstruišemo u potpunosti zgradu zanatskog, starozanatskog doma, da tamo stvorimo uslove da već od septembra, oktobra meseca počnemo da i zvanično radimo, s tim što će pripreme na realizaciju ovog projekta i sama realizacija projekta početi praktično već krajem juna. Nama posle potpisivanja ovog ugovora predstoji obavljanje još registracije DOO, kako reče gospodin Dinkić, to ćemo obaviti za jedan ili dva dana na objedinjenom šalteru da proverimo kako to funkcioniše, i osposobljavanje ljudi, menadžera koji će raditi u tom poslovnom inovativnom centru u saradnji sa regionalnom agencijom, razvojnom agencijom iz Prijevidze, će početi u skladu sa njihovom dinamikom za realizaciju projekta. Mislim da je opština Bački Petrovac i građani Bačkog Petrovca već dovoljno upoznata sa ovim projektom, jako puno se priča o njemu. Ono što je za mene kao čovjeka koji je učestvovao praktično od stvaranja te ideje jako bitno, što smo u zadnjih mjesec dana imali razgovore sa mladim ljudima koji su završili fakultete, srednju školu, višu školu i nemaju zaposlenje. Osjetio sam da to 4 godine ulaganja u njihovu veru se isplatilo i u kontaktu sa Nacionalnom službom zapošljavanja ogroman interes i za zapošljavanje u projektu zapošljavanja pripravnika, ogroman je interes oko samozapošljavanja. Znači, jednostavno, mlade generacije su shvatile da dobrim delom svoju egzistenciju i svoju neku budućnost moraju da vežu za sopstvenu inicijativu, a poslovno inovativni centar će biti nešto što će i dalje raditi na jačanju te svesti i što će im omogućiti da oni u svemu tome lakše plivaju i da lakše prebrode te početne teškoće koje se javljaju u svakom početku bavljenja nekim poslom. Toliko od mene, verujem da ovaj projekat neće biti projekat koji će se nakon 3 mjeseca završiti, već da će on trajati, trajati i trajati. Hvala. Želeo bih samo da vam dam kratko objašnjenje zašto ja kao direktor Fonda za podršku investicije u Vojvodini danas ne mogu da potpišem ugovor. Problem je čisto tehničke prirode, vrlo jednostavno. Mi nismo uspeli od trenutka vaše sednice do današnjeg dana da organizujemo našu sednicu upravnog odbora. I to ja bez praktično potvrde upravnog odbora nisam u mogućnosti da napravili bi problem. E sada, pošto hoćemo da gradimo ovo kako treba, nećemo da pravimo problema, ja danas već mogu da vam kažem da ćemo taj ugovor potpisati za 2 nedelje. To je, bar sa strane VIP fonda, to je već danas sasvim izvesno, jer smo mi svoju sednicu upravnog odbora zakazali za oko 10. juna, tako da za taj vremenski period, tako da će to do sada nije bilo problema. Znači, mi ovdje osnivamo jedan DOO, što će biti u neku ruku i zavisno preduzeće Fonda za podršku investiciju u Vojvodini, kao i drugih suosnivača. Nažalost, nemamo drugu alternativu ili drugu mogućnost, zakonska regulativa je prosto ne prepoznaje, nije ni predvidjela, što se nadamo da ćemo sa i ovim primjerom i uz još neka osnivanja koja su trenutno u pripremi poslovnih inkubatora na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, onda Vojvodina će se recimo do kraja ove godine sigurno imati 5 ili 6 poslovnih inkubatora na svojoj teritoriji i morat će da ide sa jednom ozbiljnijom inicijativom ka republičkoj vladi, jer prosto da bismo takve inicijative podržali i razvili u budućnosti. Znači, nemojte da brinete, Fond za podršku investicije u Vojvodini stoji vrlo čvrsto iza ideje poslovno inovativnog centra u Bačkom Petrovcu. Razloge, kažem, naglašavam još jednom, isključivo tehničke prirode, prosto pridržavamo se
procedure i kažem, vidimo se sigurno u ovoj prostoriji za otprilike dve nedelje kada ću onda imati faktički odluku svog upravnog odbora. I, jer u već nekim najavama mi smo na ovom projektu radili ne u poslednjih mesec dana ili ne znam kada je bila sednica, tako otprilike, nego smo radili mnogo, mnogo duže i upravni odbor je upoznat sa našim inicijativama, razna tačno šta radimo, moramo samo praktično da odobre ugovor ovako kakav jeste, što mislim da neće predstavljati nikakav problem i kažem još jednom, vidimo se onda za dve nedelje. Veljima Češi i že tento projekt zažil, Češi ima z tih dôvodov, že ďalší objekt vo vlastníctve miestneho spoločenstva Petrovec sa zrekonštruuje a zrekonštruuje sa s takou náplňou, ktorá môžem povedať, bola aj dotedy. Najmä remeselnícky spolok Petrovci bol veľmi známy v okolí a táto náplň je prepotrebná, pretože hospodársky rozvoj nielen Petrovca, ale celej obce je predpokladom pre rozvoj všetkého obci. Takže Rada miestneho spoločenstva hneď na samom začiatku, keďže je zoznámená so všetkým týmto, hneď na začiatku dala zelené svetlo a plne podporuje takéto aktivity. Ja by som sa touto príležitosťou predovšetkým poďakoval teda Slovenskej republiky, rozvojovej agentúre Prievidza, ktorá bola nositeľ projektu, ktorá vzliadla, že takýto projekt je potrebný pre naše prostredie, ktorá vyčlenila prostriedky, ako sme počuli, vo výške 200 000 eur pre tento náš podnikateľsko inovačný centrum. Presvedčený som, že to poslanie, pre ktoré je tento projekt aj zamyslený, že bude splnené, že tu mnoho mladých ľudí nájde svoje zamestnanie, svoj začiatok nejakého podnikania. Preto sa ešte raz poďakujem všetkým, tiež sa poďakujem aj všetkým tým, ktorí vzhliadli túto ideju a podporili v zmysle zakladania tohto podniku, ktorý je potrebný, aby mohol fungovať ten podnikateľsko-inovačný centrum. Pozvaní hostia mali príležitosť obzrieť si stavenisko, na ktorom rekonštrukcia prebieha plným prúdom. Sve da vas pozdravim kao zamenik, odnosno zastupnik direktora ovog poslovno inovativnog centra. Ja se nadam da ćemo tu negde krajem avgusta imati u ovim prostorima nove prostorije onako kako su projektanti to zamislili i da ćemo do dana opštine uspjeti da napravimo jedno svečano otvaranje ovog inovativnog centra. Drago mi je što je sa nama direktor firme Slova koji je obećao da će taj rok biti ispoštovan ukoliko normalno financije stignu na vreme. Mi se nadamo da je ovaj projekat u ozbiljnim rukama regionalne razvojne agencije iz Prijevice i da tu ne treba da bude nikakvih problema. Ovom prilikom mi smo pozvali one ljude koji su najdirektnije uključeni u ovaj projekat od početka do danas. Onog trenutka kad završimo rekonstrukciju ovog objekta, mi ćemo pozvati malo širi krug ljudi, one ljude koji su ovde provodili dane i godine, baveći se zanatskom delatnošću u Bačkom Petrovcu, upravo onako kako je govorio predsednik Saveta mesne zajednice Bački Petrovac. Dakle, da vide ovaj centar u jednom modernom izdanju sa jednim modernim pristupom razvoju preduzetništva i uopšte razvoja opštine Bački Petrovac. Nadam se da ćemo završiti ovaj projekat uspješno i kao što sam rekao na konferenciji za štampu, da taj projekat treba da traje, jer ovaj projekat nije oročen, ovaj projekat treba da omogućava mladim ljudima, pre svega koji žele da se bave preduzetništvom, da provedu jedno određeno vreme u ovom poslovnom inovativnom centru i da budu vezani svaki dan za njega, da ovde stvorimo uslove da dobiju prave savete i za otvaranje posla, i za poreske savete, savete vezane za bilo koji segment njihovog budućeg poslovanja. Očigledno da
je Petrovac imao jednu dobru tradiciju i da je tu negde 20. godina imao ljude koji su se smelo upuštali i u otvaranje zanatskih firmi i bavljenje hmeljarstvom i slično, i da je ta kriza koja je nastala 90. godine uništila dobar deo tog potencijala koji je postojao na ovim prostorima. Nadamo se da ćemo, baveći se, odnosno radeći u ovom poslovno inovativnom centru, stvoriti jednu novu mladu generaciju koja će biti spremna da prihvati izazove koje donosi ono što donosi država Srbija, ono što donosi pristup Evropskoj uniji i slično. Ja samo da vas još jednom pozdravim i da poželim izvođaču radova da ima dovoljno novca na računu da završi ovaj posao u predviđenom roku, a kažem, očekujem da najdalje do dana opštine i zvanično ovaj poslovno inovativni centar počne sa radom. Hvala vam. Eto projekt, to je začijatok jedne akcije, su naznaki u razgovoru s jednim podnikateljom, s ukromnikom, že se može stati, že budeme imati pravi biznis inkubator. Teda biznis inkubator v zmisle, že budeme imati prijestori, ktoré mi budeme moći umožniti začinajúcim podnikateľom, aby si svoju výrobu ako začiatočníci bez nákladov umiestnili na jednom mieste. To je iba taká malá náznaka všetkého toho, ako zástupca povedal, okolo Dňa obce by sa malo vedieť aj ohľadom toho projektu niečo bližšie, takže o tom potom. A ja sa vám tiež poďakujem a som tiež presvedčený, že toto veľmi rýchlo dotiahneme ku koncu. Ďakujem.